Стигли су благдани, пуни изненађења, када осмјех отвара сва врата, јер у наша срца сви су добродошли. Уђите у причу, пуну радости и веселја, где све генерације јеле оно најбоје. Priču o zajedništvu koja nas sve okuplja, jer to je naša priča, priča koju stvaramo zajedno. Sretni blagdani uz Novu TV. I ostaju u sjećanju što nikad neće proći. Hej!